Evo Bresnička ulica, dan treći, hoćete da samo da se predstavite? Ja sam Ivan Milanov, stanovnik ulice, ovde živim 48 godina, 48 godina ovde naši prethodnici i mi pokušavamo da rešimo problem sa ulicom. Šta nam je bitno? Bitno je da neko iz gradske uprave nam se kaže dok se stiglo sa našim projektom, za koji znamo da je u nekoj završnoj fazi i interesuje nas njihovi dalji koraci. U smislu, kad možemo da očekujemo da se reši problem sa kanalizacijom i kad možemo da očekujemo da se reši problem sa asfaltiranjem ulice. Već treći dan ovde ljudi pričaju da ste vi pokušavali da dođete do nekoga u gradskoj upravi. Da li vam se ova tri dana neko javio uopšte da spita? Ne, niko nas nije obratio iz gradske uprave. Mi smo ih molili da dođu, da reše problem prvo sa deponijom koju imamo na kraju ulice. Ni to nisu radili. Dalje niko nas je konkretno nije objasnio ništa po pitanju toga, niti kad će da se radi, šta će da se radi, nikakvu informaciju će da se radi. Vi ćete i u ponedeljak da se skupite ovde. Naravno, do dalje, protest traje do dalje, dok nam se neko ne bude obratio i dok nam konkretno ne budu rekli šta su im planovi i kad možemo da očekujemo da se krene sa realizacijom tog suzive naše. A kakva je procedura? Vi imate taj plan koji ste, projekat koji u pripremi. Šta se posle dešava? Projekat je u nekoj završnoj fazi. Posle toga ostale su još neke tehničke stvari da se reši, ja mislim, što se tiče tog projekta. Dalje je samo da se oni organizuju, da krenu se ti radili, nešto više. I vi tad se povlačite nego? Mi se povlačimo apsolutno. Istog trenutka kad nam budu rekli kad će da krenu se radovi, mi ćemo se povlačiti. Hvala vam. Hvala vam. Ja sam malo primaraš, znaš pa onda. Nije mi mnogo drkto glas. Ja ću vidjeti što je. Ja sam to obratio.